Ne voliš do polica. Da grebe. Dobro, će mene sam biti tvoj. Pa sad ne znam što može da se desi. Neće ako pa ništa. Neće ako pa ništa. Neće ako pa ništa. Kontra da vremena osnovi. Dobro, ti se rekao da se on tebi dopada. Dobro, neće ako pa ništa. Da, neki znak i signal. Možda će mu dati neki signal ili neki znak. Kakav signal je? Pa vidjet ću kako je učilo. Dobro, imaš prilike sad da zagrazi kad bude ušao, da proceniš sve. Pa šta, može neko od drugi da se desi? Nisam te pitao drugi sa drugari, ali imaš neko ko ti je onako antipatičan, ko ti se ne sviđa, ko ti ne prije neče energije? Pa sada ne, tako što sve ovo novo, dok ne učim, dok ne upoznam ljude i to ne mogu da sudim nešto dok ne upoznam nekako. Kako je protekao tvoj susret sa Sanjom Grujić? Skroz okej, normalno. Šta ti je rekla? Pa ništa, pričali smo ovako normalno, ništa nije. Pa ja sam rekla baš na govore da ličimo, onda kaže isto kao da ne vidimo kao kako ličimo, lično. Jer ako samo slika neka ili nešto tako da nas ljudi mešaju. Jel ti smeta to što govore da liči, da? Ne, ne smeta. Dobro, želim da ti puno sreće. Hvala, hvala, ćao.